Pa tebi sad UFC da se javi, ponudit ti 12 plus 12. Nikad ne bi otiš. Čujemo se. Nikad. Ali opet, taj UFC ja bi možda i prihvatio ono, ja tripije. Pošteno. Ne, jer ne vidim, jednostavno imam još par godina u sebi, yes, sigurno yes. Zozbijem tako da se borim za 12 plus 12, da mi okinu 38% poreza, daš nekom menadžeru 10-20%, trenerima, ovo ono, koliko si uložio sebi, pa tebi neće ostati 10.000 od tog meča. I da se biješ životno s ubicom neko. Vrh, znači, kakva pomoga? Ja kažem ljudima, ovde sad Brave dolazi, uzimam mnogo više para nego što bi uzeo UFC-u.